Snašao se Šefik Jerane moj. Sad će Šefik nju u ludnicu spremiti. Samo da nazovem ovoga prevodioca što je bio sa mnom na sudu jednom. Halo? Dobar dan, kako ste? Šefik je. Da mi recite, hoćete opet vi biti prevodilac sada kad budemo imali suđenje, ja i žena ovo što me je prijavila da sam pošao da je silujem. Hoćete? Evo ovako da vam kažem, ja imam, jesam pripremio sve papire. Evo ja imam papire ovdje da je ona umno poremećena kada je išla da polaže za državljanstvo. Dobila je od doktora da je umno poremećena i da ne može da zapamti sve i ne može da kontaktira sa ljudima. Jeste, imam taj papir, evo taj papir je kod mene, jeste, donijeću ga. A još nešto da vam kažem, evo meni je rođak moj poslao iz Bosne papire od doktora što je ona bila na neuropsihijatrijskom odjeljenju svake godine po 3-4 puta i da su je vezali. Jeste, prevedeno je sve na engleski. I jeste. Hvala vam, puno vam hvala. Znači, odmah ćete pritvoriti u ludnicu. Jeste, imam te papire. Ja imam i ovaj papir što je išla da polaže, kažem vam, evo rekao sam, što je išla da polaže za pasoš, pa je dobila od doktora da je udarena u glavu i da ne zna šta priča. Dobro, puno vam hvala. Znači, bit će oslobođena od toga, a ona će u ludnicu. Svaka vam čast. U petak sad imamo suđenje. Ja se nalazim kod mog prijatelja ovdje jednoga. Kod njega sam ovdje i tako da jeste. Michael Street 8536. Hvala vam puno. Hajde, prijatno. Šefik Jerane moj sve pripremio dokumente. A ovo mi je rođak poslao iz Bosne. Zamolio tamo doktore da napišu ovo, a jok nije. Oni su napisali sve ovo ovdje da je ona nenormalna. Pa dobro, i još jednom bila. Vodio sam ja nju u ludnicu tamo u Bosnu. Kad je bila jednom, dobila lom živaca. A i to će mi puno valjati, sve mi je rođak. Sad će ona, ja. Eto, pojedine osobe, ako ste takve, vidite da i mi, muškarci, imamo oružje protiv vas. Pozdrav za sve vas. Hej!